Bilo je zaista i naporno, ali bilo i prelepo. Odmorila sam se i od Srbije, i od Beograda, i od radova u mojoj ulici, i od svega, tako da. Sam htjela da vas pitam, koliko ste dugo bili? 7 dana u Njujorku, 7 u Meksiku, 4 u Njujorku, 18 dana. Šta vam se tamo najviše svidalo? Pa najviše mi se svidalo, vreme provedeno sa mojim detetom. Ja u stvari u Njujork ne idem iz nijednog drugog razloga, osim da budem sa Milenom. Tako da, šetnje po 10 sati, oni su u Brooklynu sada žive, tako da je mirnije nego na samom Manhattanu i onda smo satima, Milena je uzela slobodne dane, tako da smo satima šetale. Jel ste probali možda nešto novo u Meksiku što se tiče hrane, neki specijalitet koji niste do sada? Pa, nije to specijalitet. Probala sam voćku. Kako se zove voćka? Zmajevo? Zmajevo, voćka. Zmajevo. Pa šta, od zmaja nešto? Zmajeva voćka, zmajeva. Nešto, lupeta, neće da mi kaže, neće da mi pomogne. Dragon, da. To je nešto, kao zmajeva snaga, neka voćka koja je fenomenalna, koja kod nas košta 30 euro kilograma, a 2 dolara košta u Meksiku. Da se sad ovo pogrešno ne protumači, ali zaista imam zmajevu snagu. Tako da to zmajevo voće nije moglo ništa specijalno da uradi.